Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da od najjednostavnijeg geometrijskog oblika kvadrata napravite minđuše koje su jako efektne. Pokazat ću vam kako da napravite jednu kocku, dakle jedan ovaj primjer, neću ovoga puta praviti sva četiri kvadrata, ne kocku nego kvadrata, i to će biti upravo ovaj kvadrat koji držim u rukama. Za to će vam biti potrebno za jedan kvadrat parče kože koje je 2 mm debljine, dakle za osnovu kvadrata upravo ova koju pokazujem. Za gornje delove koji će se videti na minđušama možete sami da birate da li kožu, veštačku kožu ili skaj, ja sam birala i jedno i drugo. Zatim će vam biti potrebna parče papira na kojem ćete nacrtati kvadrat koji ima stranicu 2,5 cm, a možete jednostavno da odštampate i sečete kvadrat, on će biti u PDF formatu u opisu ovog video snimka. Treba će vam i 14 alki koje su širine 5 mm, 2 alke koje su širine 3 mm i 2 udice za minđuše. Od alata bit će vam potrebne makaze, zatim dvoja klješta, manja, može ovakva kao moja, mogu i dvoja obična, samo da su manja jer će vam biti mnogo lakše da radite. Biće vam potrebna zumbalica i ako imate zumbalicu kao moju, koristim kao i uvek onaj najmanji nastavak, i bit će vam potreban lepak i mala obična četkica za likovno. I naravno hemijska olovka. Dakle, krećemo sa radom. Pokazat ću vam sada na prvom ovom kvadratu koji vidite u ova dva niza kako da napravite taj kvadrat. To će vam biti potrebno sve ovo što vidite na snimku: makaze, lepak, četkica, hemijska olovka, parčići kože, veštačke kože ili skaja i ovaj primer kroja za kvadrat. Uzet ćete kroj za kvadrat, preslikat ćete ga na parče kože koje je debljine 2 mm, dakle to će biti naša osnova za kvadrat koji ćemo koristiti kod minđuša, i kada to preslikate samo isecite taj kvadrat. Sada ćete nacrtati jednu dijagonalnu liniju, dakle koja ide širinom kvadrata. Ne morate raditi kao ja što sam radila, dakle ja vam neću davati dimenzije odakle dokle treba da ide ta linija, smatram da vi treba to da uradite na način na koji vi želite. Dakle, samo povucite jednu liniju po širini kvadrata i to će u stvari biti linija koja će da razdvaja jednu boju kože i drugu boju kože u mom slučaju. Dakle, verovatno ćete i vi birati različite boje, čisto da vam bude malo tekstura drugačija na samom kvadratu. Kada ste nacrtali dijagonalnu liniju, uzet ćete lepak i namazat ćete lepkom samo onaj deo od ivica kvadrata do te linije. Dakle, tu ćemo da lepimo jedno parče kože, konkretno u mom slučaju ovo zlatno koje vidite na video snimku. Kada ste završili sa nanošenjem lepka, uzimate parče kože, ali ona mora biti s jedne strane potpuno ravno isečena. I taj ravno sečeni deo te kože ide tačno na ovu liniju koju ste nacrtali na kvadratu, odnosno dokle ide i lepak koji ste namazali. Zatim samo pritisnite malo prstima, okrenut ćete ovo što lepite i seći ćete ove viškove kože oko kvadrata. Isti proces ćete ponoviti i sa drugim delom kvadrata, dakle namazat ćete ovaj ostatak kvadrata, uzet ćete drugu kožu koju ste odabrali, drugu boju kože koju ste odabrali za taj kvadrat, zalepit ćete za taj namazani deo i zatim opet iseći viškove te kože. Pošto ste sve to završili, sada ćemo da dodamo malo teksture ovom kvadratu. Uzet ćete dve vrste različite materijala, ja sam odabrala opet ovaj zlatni i lak teget boju neke vrste skaja i isekla sam vrlo tanke linije, one su otprilike bile linije, trake.
One su bile otprilike 2 do 3 mm širine i od 3 do 4 cm dužine, ali to je potpuno nebitno. To opet kažem, ostavljam vama, vi možete da sečete i deblje i tanje i kako god želite. Ja sam na taj način postigla ovu teksturu i ovaj reljef na ovim kvadratima kod mojih minđuša. Kada isečete trake, uzet ćete lepak, namazat ćete ih i zalepiti na kvadrate. Kada se to desi, vodite računa jer su trake jako sitne i kad budete mazali lepak, sigurno ćete umazati i ruke i prste. Dakle, kada ih namažete, malo ih sklonite u stranu, očistite lepak sa prstiju i tek ih onda lepite da ne biste upropastili ovaj kvadrat za minđuša. Kada završite sa lepljenjem trake, samo uzmite makaze i secite ove viškove sa strane kvadrata kao i ja što sam uradila. I naravno sve isto, ceo proces se radi i sa drugom trakom. Sada ste dobili jedan kvadrat. Ova dva kvadrata koje vidite u rukama, dakle napravite još jedan, probušite rupicu gore zumbalicom i vi možete već dobiti jednostavne minđuše sa jednim kvadratom. A isto tako, sve ovo što napravite, različite boje, različite reljefe, možete okretati i uzduž i popreko i možete sa 2 kvadrata i sa 3 i sa 4. Ja sam ovoga puta izabrala sa 4 kvadrata da budu minđuše zato što su tako efektnije, ali kako god odlučite i ako vam dosadi i dojadi da radite reljef sa 4 kvadrata, to je ukupno 8 kvadrata, onda jednostavno uradite sa jednim kvadratom. Kao što vidite na snimku, ja sam sastavila jednu minđušu i sada vidite kako izgleda. Koristila sam alke i na kraju ovu udicu za minđuše. A stavite li ovu minđušu na ruku, odjednom može biti i narukvica. Različite ideje sa vrlo jednostavnim geometrijskim oblikom. Krećemo sa sastavljanjem minđuša. Okrenut ćete minđuše na njihovu osnovu, to je da se vidi osnova, onaj brown deo koji ja imam na minđušama. I onda ćete obeležiti mesta gde ćete zumbati ove kvadrate. Za obeležavanje će vam biti potrebna hemijska olovka i lenjir. Ukoliko ne vidite na video snimku koju meru koristim kada obeležavam rupice, to je 3 mm. Dakle, samo pratite video snimak, neću ništa objašnjavati, mislim da će vam tako biti lakše da shvatite šta treba da radite. Poslednja rupa koju treba da obeležimo jeste rupica na koju ide udica za minđuše. Ona se nalazi na sredini, dakle, ovog prvog kvadrata i gledajte naravno da obeležite što bliže gornjoj ivici.
Kada ste obeležili poslednju rupicu na kvadratima, uzet ćete zumbalicu, ukoliko imate kao ovu moju, uzmite onaj najmanji nastavak, dakle za najmanju rupu i probušite sve rupe. Sada ćemo ove naše kvadrate sastaviti alkama. Koristit ćemo mala klješta. Uzet ćete klješta i jednu veću alku. Otvorit ćete alku i provući ćete je kroz desnu rupu na poslednjem kvadratu u nizu. Kada provučete alku, uzet ćete sledeći kvadrat i provući ćete tu istu alku kroz donju desnu rupu tog drugog kvadrata u nizu. I tek onda zatvoriti alku. Isto ćete uraditi i sa rupama koje se nalaze na levoj strani prvog i drugog kvadrata u nizu. Po istom principu se radi i sa svim ostalim rupama na ostalim kvadratima. Kada ste sastavili poslednji kvadrat alkama, ostaje poslednja rupa, ova u sredini na prvom kvadratu koju vidite. Uzet ćete poslednju alku veću, otvorit ćete je, provući ćete je kroz tu srednju rupu i zatvorit ćete alku. Zatim ćete uzeti ovu manju alku, provući ćete je kroz ovu veću alku koju ste provukli kroz srednju rupu na prvom kvadratu. Nećete je zatvarati odmah, nego ćete dodati ovu kukicu za minđuše i tek je onda zatvoriti. Kao što vidite, naše minđuše su gotove. Uz vrlo malo truda napravite neku jako lepu stvar. I vi ste je napravili sami. Ukoliko vam se svideo moj tutorial, zapratite kanal, ostavite komentar ili lajkujte. Ćao!